Pre početka klipa obavezno ostavite like, subscribeajte se na kanal ako već niste, uključite notifikacije kako ne biste propustili ni jedan klip ili live i pridružite se mom Discord serveru, imate link dole u opisu videa. Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas kao što vidite nalazimo se ponovo u The Hunter Call of the Wild ili ti lov. Kao što vidite po naslovu današnjeg klipa koristimo samo pištolj. Ovaj pištolj sam uzeo pre neki dan na live-u i kao što vidite možemo da stavimo freaking scope na njega. Ej, scope na pištolju brate, ovo nisam nigde video, e. Još je revolver neki ima brutalno jake metkove, tako da realno sve možete da roknete s ovim. Jedino što će da nam padne trofej bivola, ako budemo gađali bivole sa njim, zato što kao ne može da probije metak, iako probije, ali kao nije namenjen za njih, znate. Ali nema veze. Znači radimo challenge sa pištoljem, prošli smo radili sa lukom i strelom, tako da napišite mi dole u komentarima neke predloge za sljedeći challenge. Trenutno nijednu živuljku nisam našao. Opa, iza nas je springbok. Mogli bismo da vidimo šta je to tamo? Bilo bi lijepo kad bi došao neki diamond. Kao što znate, u prošlom live smo ulovili dva diamonda. Obavezno pogledajte live ako niste, bio je jako zanimljiv. Evo imamo te ta gazelica. Evo je ovdje, ali brza je, brate mili. Teško da ću ja ovo uspjeti da pogodim. Opa, lepo, lepo, lepo. Eto mene i mog reloadanja sa jednim metkom. Ali izgleda i nisam skinuo nešto puno healtha. Da, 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 nisam je baš nešto pogodio. Aha, nije vital organ hit. Au, te bra, ala trči. Bome, blizu je bilo. Da, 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 otišlo ono. Ali paš je, kao što vidite, već na 25-50% i opet ja reloadam. Morat ću da se odviknem od ovoga zato što jako dugo reloada, imat ću problema s ovime. Ali tako sam navikao, šta ću. Ajde vidimo, gdje nam je ova gazelica. Eno je tamo ispred nas. Otišla je u onu travu visoku tamo. Koliko vidim, baš će vrlo, vrlo uskoro. A te bra, gdje je ona, šta je ovo? Evo je vamo. A ne, ovo je druga neka. To je druga neka. Evo još jedna tamo. A čekaj, gdje je ova moja? Jesam ja nju prešao? Gdje je moja gazela? Alo, igrice. 0 do 25. A evo je, tu je ispred. Ja vam gledam, brate, šta? Nema nigde mog ulova. Evo je ovdje. E, da, pogodio sam je u zadnjicu, da. Dobro, ajde, nema veze. Kao što vidite, možemo da koristimo ovaj pištolj na njih i nećemo izgubiti trofej, što je very nice. Tako da, eto ga, prvi ulov sa pištoljem je springbok ili ti antilopa, ja mislim. Još jednu antilopicu imamo ovdje. Brate, kako se ispiče, šta je ovo? Znači, bukvalno je u mestu palo. Šta je? Vamo se nešto pokretalo. Nebitno. Hajde vidimo šta smo uradili. Oba pluća sam probio, druže. 72, ovo je bio silver trofej. Doduše, ženka je bila. Stvarno prelepo izgleda ova životinja, to moram da priznam. Tako da, nice, nice, nice. Drugi ulov, isto antilopica, ovog puta silver. I to jako dobar šus. I kao što vidite, imamo lesser kudu je ovdje. I to just now, znači da su tu negdje ispred nas. Tako da, ajde da vidimo da li ćemo njih uspjeti da ulovimo. Mada mislim da su to jako, jako brze životinje. To je isto neka gazela, antilopa, ne znam. Ja. Aha, imamo tu i games boka. Možda bi mogli da iskoristimo ovu vabilicu. Čisto da vidimo da li će da se odazovu na to. A games bok je tamo negdje bio, ja mislim. Ok, našao sam games boka, ali je jako brz. Pogodili smo ga dva put i brzo gubi health. I ja opet reloadam posle dva metka. Ja ne znam šta mi je, jednostavno navikao sam se da reloadam odmah zbog pušaka. Ali mislim da će ovaj game zbog pasti. Nije bio jako daleko, zapravo jako je blizu bio. Mislim se da je bio mnogo dalje. Da vidimo kako smo ga, ok, prvi šus nije bio nešto, ali drugi je bio vitalon organ. I šta kaže bleed rate high. Znači ja mislim da smo pluća pogodili 100%. Da, prvi je bio jako loš 1%. What? Ali drugi je bio odličan. M smo oba pluća pogodili, M smo pogodili srce, znači bolji nije mogao da bude. 200 kila mužijak može i bolje da bude, ali jako blizu golda, tako da very nice. Gdje bismo mogli da odemo? Kakav je ono waypoint tamo, šta kaže? Kaže da odemo vam. Ajde se uputimo tamo. Pa, našto, naletimo tamo, ani misiju su pređemo uspod. Pa, džiđara. Opa, još jedan games bok. A dobro, daleko je, tako da nećemo s tim da se bakćemo. Ovdje imamo jednu žiuljku. Koja je jako, jako brza. I to ih je više koliko ja vidim. To izgleda bilo celo krdo. Ne znam da li sam neku pogodio, ali mnogo su brze životinje. Čisto sumnja da sam pogodio, ali evo sad ćemo da vidimo da li ima kakve krvi tu. Puto sam rafalo ono, tako da nemam pojma, sad ćemo imao. Izgleda su to bile ženke, tako da iako nismo pogodili nije mi baš nešto žao. Pošto svakako to nisu trofeji. Da, mislim da nisam pogodio nijednu. Tako da ajde se uputimo ako on spring boku. Možda bude koji mužjak tamo. Ok, ono je neko kamenje, ja mislim živuljke. Kako su postavili to kamenje? Tačno da te prevare, razumete? Ti misliš kao neke življka, a? Koliko je to metara? Uf, šta mislite ljudi, a? Da li ćemo moći da pogodimo s ovim čudom?
mnogo je spor metak, ljudi. Ne, ne, ovaj pištolj definitivno nikako nije za daljinu. Nikako. Ali dobro, bože moj, snaći ćemo se. Treba sam budem strpljiviji, ali nema veze, nema veze. Biće prilike, uvatit ćemo mi još šta. Samo polako. Našao sam lava, 150 metara je od nas. Probat ću da mu se približim, a da me ne skonta. Tu je ženka, izgleda da se alertovala. Ne znam da li me je vidjela, ali izgleda da me je vidjela. Okej, negde je krenula. Krenula je od mene, to mi se ne sviđa. Probat ću da joj se približim još malo, pošto je dosta daleko. 75 metara, to je baš daleko od mene. Ovaj pištolj ima range 75 metara. Okej, da, skontala me. Mislim da sam je pogodio. Nisam siguran, ali mislim da sam je pogodio. Sad ćemo vidjeti. Dosta pada metak u ovoj municiji, s obzirom da se puca iz pištolja, jel, ne može da ima isti range kao i puška. Ali jako je teško pričati ovim životinjama, zato što te mnogo lako skontaju. Doslovno je jedna greška dovoljno da se zeznete i da vas skonta životinja. Mislim da je nisam pogodio. Tako da ću uzeti da reloadam, pa da probam da je uvatim, jel. Ok, tu je negdje ispred mene. Čuo sam je kako trči. Aha. Kako mi ode za sekundu, e. Gledaj sad kad mi rokne, brate, mili. Gde si, lavice? Još je tu ispred otišla. Da, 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 ona trči ko nespašena sad. Izleti ako smeš. Oj, lavice. Ma da, ona trči sad ko nenormalna. Uhuhuhuhu, vidim je. Mislim da sam je pogodio. Svinja. Okej, svinju smo roknuli. Mislim da je umrla i ona lavica, ali tu čujem još jednog lava, tako da ne bi se ja baš ovdje zezao. Ajde vidimo što je ovo. Opa, goldić, ljudi. I to prvi put sam je pogodio u leđe, ali normalno, jel ja igram ovo. Jako lep goldić, jako lep goldić. Ovo ću čak da prepariram. Nije loše, nije loše. Idemo da vidimo šta je sa onom lavicom. Prvi put je nismo baš nešto pogodili. E sad, svakako je bio medium, kada možda smo je čak i pogodili u neki organ, ali nije bio vitalan, tako da nam se da je tu negdje lizu, pošto je bleed rate medium, znači da će vrlo uskoro da padne. Ne znam ni koliko sam je puta pogodio, jer je jako brza životinja, znači samo sam rokao da je ulovim. Trebala bi tu ispred mene da bude. Ok, evo je lavica. Dobro je sve, znači pogodili smo je brutalno, samo što ova municija nije za nju, nažalost. Ovo je bio silver trofej ženke, ali ova municija nije za nju, nažalost. Ali šta da se radi, koristit ćemo ovu municiju, jel takav je challenge. Zamislio dođe mi diamond love i izgubim diamonda, zašto sam ga roknuo s ovim, znači ubiću se. Naleteo sam na ove živuljke, nemam pojma kako se zovu. Okej, ova je pala, ali ovu drugu nisam mogao da pogodim nikako, znači predaleko je bila. Čekaj, šta je ono tamo? Je li ono lav? Ne, nije ništa, to je žbuna. Okej, da vidimo. Ovo je silverinjo, također možemo da koristimo na ove živuljke ovu municiju, tako da to mi se sviđa. Ova pluća su tu otišla, tako da ono džidžara. Ovu drugu, nažalost, nismo pogodili, ali dobro, nije loše. Mislio sam iskreno da će biti mnogo gore, da se razumemo, tako da sam ja veoma zadovoljan ovim učinkom. Tu su i svinje, mogli bismo krenemo na svinje, a? Okej, čujem ih, čujem ih. Evo je jedna. Pogodili smo je u vitalan organ, ja bih rekao. Što je ovo? Ova se bato zaglavila. Brate, bili koliko ja obožavam ovaj pištolj. Znači, ovo je nešto prezanimljivo. Ovo ću morati više da koristim. Mnogo mi se sviđa, mnogo mi se sviđa ovo. Okej, ovo nije nikakav trofej. Nažalost, nisam pogodio nikakav vitalan organ. Tako da, šteta, ali zanima me ovaj vamo. Gensbok. Ona je bila neka čudna boja. Ne znam koja je ona boja bila. Ali nije obična, tako da zanima me šta je to. Vital organ hit. Jako lepo. Ne znam koliko sam je puta pogodio. Tako da, nadam se da nisam više od put da ne izgubim trofej. Okej, ona je umrla, to je zasigurno, i nešto nam se tamo vrišti. Šta je ovo? Šakal. E, ne znam da li šakala smijem s ovim da rokam, brate. Ako ga roknem s ovim, neće mu biti baš svejedno. Dva vital organ hita smo. Ali gde se ona nalazi? Čekaj, je li ona otišla možda vamo? Opet se nešto oglašava, uspio sam da nađem njen trag. Evo vamo još jedan gemsbok, izgleda me skonto. I evo ga, tu je nešto umrlo. Čekaj, jel sam ja to roknuo? Dve životinje. Pa tu ih ima, gle koliko ih je. Da, ovo je onaj čudni. Opa, ljudovi, ovo je gold. I to kakav gold trofej. Jako, jako lepo. Joj, koliko mu je falilo za diamonda. Jako, jako lepo. E sad, izgleda sam ja i ovog baticu pogodio. Nemam pojma, da li sam ja pogodio dve ili jednu. Ne znam, ne znam, stvarno.
Vamo su otišle ove ostale živuljke tu dole. Sad ćemo imamo tu oko ovog. Okej, tamo ih ima jako puno. To su koliko vidim, aha, ima ih i tu. Isto warning call. Znači, pretpostavljam da su me skontali, jel trči ko manijak. Ali dobro, nema veze. Što je ovo? Ovo onaj lesser kud, ali to je ženka, to neću ni da pucam. U, evo ga ovdje, još jedan ovaj, nenormalni. Brate mili, ali ovo brza životinja, znači, ja sam se... Doslovno ljudi, ja sam se pogubio. Pa to trči ljudi moji ko lurač. Odoše mi svi metkovi. Ne znam ni da li sam pogodio šta, ja mislim da sam jednom pogodio sigurno. Ja sad nemam pojma, brate mili. Ali stvarno trče ko nenormalne. Ok, tu imamo i zečiće. E pa ne znam da li njih smijem sa ovim. Tu su negdje ispred mene. Čujem ih kako trče. Ajde, gdje ste games bokići? Aha, eno ih tamo trče. A brate mili, nema teorije da je ovo otim. Ali, vas i tekako ima teorije. Ko šiš ove games boke? Idemo mi na svinje, bre. O, i svinjice. Guess who's here? Čekaj. Pa mora da ima roštilja kasnije. Alo, svinje. Ušto trče, bre, ko nenormalne. O, well, hello there. Veliki pozdrav. To je jedna pala. Da vidimo šta nam je to. Bronzica. Lepo. Žurimo. Idemo ove ostale da kovnamo. A, brate moji, mili, jesu brze. Okej. Uspio sam i ovog da kovnem. Šta je ovo? Zec. Ma kak' i nema teorije, ja to dovatim. Okej, ovo je bio Silverić, ova pluća su mu otišla, tako da nije loše. Oj, svinju. Pogođena, ovo je pogođena. Obe su pogođene, e sad ne znam kako sam ih pogodio. Tako da ću gađati još jedno. Okej, ova jedna mi je pobegla, aj stani. Okej, ovo je bio vitalan organ. I ovo bi mogao da bude jako dobar komad zapravo. Gdje je otišao ovaj? Okej, ovog neću više gađati, on će pasti najvjerovatnije. Nažalost sam je pogodio u lobanju. I to je zeznulo trofej, inače bi bio gold trofej. Šteta. Ali dobro, šta je tu je zeznuto je opet kažem s ovim pištoljem. Ali mnogo je zanimljivo loviti s ovime. Ja ne mogu da vam opišem, ovo je nešto najjače. Imamo tu još jednog ovog šakala. Znači, ovo je odlučio da ne želi da umre jednostavno. I ovdje ih ima još. Da, definitivno ovo na daljinu ne vredi. Ovo je vjerovatno bronza, da, zato što sam je jako loše pogodio. Ali idemo po onog, ono je neki dobar komadić. Oj. Nadam se samo da ga nisam pogodio u lobanju. Samo se tome nadam. Joj, molim te da ga nisam u lobanju pogodio. Dobro je. Jao, vidi ovo, falilo mu je 0.80 da bude gold. Ja opet pogodio prvi put u leđa. Znači, ja ne znam šta se dešava sa mnom. Ja stvarno nisam normalan. Ajde, dodemo ovamo gdje mi ova misija govori. U, ljudi, pogledajte šta sam našao na onom mjestu. Jako zanimljivo. Mislim sam da trebam gore da se popnem, ali izgleda da ne trebam. Nego trebam ovo da slikam izgleda za tu neku misiju. Tako da, ajde slikamo. Šta je ovo su neki gnovi? Uuu, 2500 keša smo dobili za ovo. Lepo, nije loše. Naišao sam na... jednu mrcinu. Otišao sam tamo u onaj šator i prvo što sam ugledao je ovaj Key Buffalo. Jednostavno sam morao da ga kovnem s ovim revolverom, iako znam da nije ovo municija za njih. Ali jednostavno, kada lovite na savani ljudi, pa vi morate jednog Buffalo da kovnete. To je jednostavno tako, to je procedura, razumete. Primetio sam da životinje dosta slabije krvare kada ih pogodite sa pištoljem. Iako je pištolj ovaj jako jak. Je li to taj? Ne, ovo je neki drugi. Ovo je neki drugi baja i nisam ga baš nešto najbolje pogodio. Ovo je osmica Mythical. Zezaš me, brate. On se izgleda vraća vamo. Okej, sad je dobio po tamburi, ali bome dobio sam i ja. Pao je. Ali mislim da će biti silver. Da, zato što nisam koristio dobru pušku, nisam ga pogodio dva put. Ali ovo je bio blizu diamonda, ljudi. Ovo je bio ogroman komad. Ovo ću čak taksidermajzati, platit ću fee i stavljamo ga u vilicu. Po čak je umala i ona ženka što smo je roknuli. Evo je ovdje ispred nas. Mogu vam slobodno reći, iako ovo nije pištolj za te stvari, da je jako versitilan. Baš mi se sviđa, baš mi je ono brutala. Tako neke srednje živuljke je odličan. Ako želite close fight i brzu pucnjavu, stvarno brutalica. A ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Ako vam se svidio video, obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav ljudi! Hop!